Evo, ako treće mesto nezvanično je ocena dobar, mađarska vižla, bilo kom tema. Čestitam. Drugo mesto, ocena vrlo dobar. Dirigente kao Zorić. Čekaj. Zorić, pošto je... Čekaj da tražimo. Šta, pa nisam ti nije nadal ovo? I titula tak, Mužjak istok, kaput album. Hvala. Čestitam. Hvala. Sad možemo ukratko baterije. Evo, ako spomenu baterije skripti, Merkon Radoslava, vrlo dobri svi u pretraživanju terena, svih pet što je prikazao su bili. Poseban utisak je ostavila koja Ana na mene danas i mislio sam ako bude uradila Marku kako treba i u tom doradi se pokaže kako treba, ja sam već od starta nju imao kao favorita. Fantastično pretražuje teren, vrlo graciozna kuja, izuzetnog temperamenta, imala je to malo nesreće u doradi, veter je bio bočni i nije još urađena Marka kako treba. To je kuja znači koja je baš ostavila utisak u mene. Paško ima plasman, mađarska vižla, on ima Marku Zeca, Strašku, ali ipak ima Marka, i posle Marku Fazana, koji je uradio vrlo korektno. Jedno malo je tempo bi trebalo da bude malo bolji, ali je generalno Pas dosta dobro radio i zato je dobio 8 dobro. Pas koji je danas dobio titulu Tac kod mene je izuzetno dobro pretraživao teren, znači u prvih 10 minuta rada nijednu grešku nije napravio, što se sistema tiče, što se tiče tempa, što se tiče nošenja glave, znači sve je bilo skoro savršeno u prvih 10 minuta. U drugom puštanju trčao je isto, dosta dobro, tada već nisam ni obraćao pažnju, trebalo mi je samo marša, nismo toliko obraćali pažnju na te detalje stila i traženja, mada je Pas i onda dosta dobro radio. I na kraju imao Marku Zeca i Marku Kokje, gotovo istovremeno. Jako je bilo interesantno to se vidi, naputan je bio korektan i stvarno zaslužio danas tu titulu tako, što se mene tiče. Hvala. Za Miloša. Druga baterija isto nema 6 komada, tereni su bili dobri, ja se nadam da se slažete takmičari, divljač je bilo, svi su imali šansu, nažalost plasman ima samo jedan, on je već dobio nagradu, to je Zorić i častio je. Prvi je radio Orino kod mene, pa nije baš neki stilista bio, ali nažalost nije imao divljač. Jedini što nije. Da, on jedini imao divljač. Drugi je radio Dixi, Zorićem, on ima plasman, dobio vrlo dobru ocenu, imao je Mark odmah u prvom minutu, na njegovu sreću. Pustili smo ga dalje da radi na onu ilodu, odradio je za vrlo dobru ocenu, toliko je dobio. Ja sam ima tamo na terenu objasnio o čemu se radi. Mići Namor, treći je radio, lepo je išao ker. Stilski nije pravio greške, međutim imao je propuštanje jedan, nažalost nema plasmana. Raul Mikijev imao je Marku u 5. minutu, izvlačio mu se i pratio ga je dobar deo puta, međutim na kraju je nišao i na trag Zeca, odvuko ga je, podigao je Fazanu s druge strane, nažalost nema ni on plasman. Zenit, isto tako koji Raul nije imao danas već. Lepo je radio, sve je bilo u redu, ali... Imao je propuštanje jedno tako da je Vodič podigao Fazanku, po Eni Vodiču, on nije dobio. I na kraju je radila Anja Zorićeva, ona rad može se reći da zadovoljava, ali nije imao
šanse. Mikija sam, odnosno Diksija sam puštao u doradu. Čak sam Orino, pardon. Ali nije ni u doradi ništa. Sad da nije bilo ili nije našao, nije bitno, uglavnom bez realizacije nema poena, tako da još jednom ja da kažem, samo plasman ima samo Diksi, vrlo dobra ocjena. Ja se zahvaljujem vodičima koji su bili korektni. Što se tiče ponašanja, ja se nadam da su oni sami bili zadovoljni. Ako nisu, ja bih zamolio da odmah sad to kažu, ili kako ja imam običaj da kažem, sad neka kažu i da za uvek čuti. To uzimaš li ga za muža ili ne? To je bilo što se tiče moje baterije. I ono što je najžalostnije u cijelom stvari, pojavljuju se jedni isti takmičari na svim utakmicama. Sad, da li je to da li je situacija u pitanju ili je u pitanju politika saveza i ko zna šta je, ali slabo se pojavljuju novi. Pa ćemo Miki i ja, koji smo tamo u savjezu, neki delegati, pokušati da se izborimo, barem da se priznaju ovi koji su smogli snage da dođu i ovde i u Pade i bilo gde da dođu. Uglavnom jedna ista ekipa se pojavljuje i svaka vama čast, ja vam čestitam na toj upornosti. Toliko sam ja imao. Hvala.